Nedir? Pola jedan. Došao sam ponovo ovde, došao sam po istinu i ja se ovoga ne bojim i ja ću nikada da ustuknem sve dok sam siguran da je istina i pravda na moje strane. Samo želim da pitam ljudi iz Kedrektane, gde je ovaj dečko što čuva i pazi da se ne slika? Evo ljudi prolaze. Gde je da mi danas kaže zabranjeno snimanje? Ako je tako da je zabranjeno snimanje, onda 24 sata ljudi treba stoje ovde njihovi i da čuvaju da neko ne snima. Bila je farsa, bio je to bezobrazluk. Ja sam želeo da vidim zbog čega je ova pena, možda potpuno bezrazložna bila moja reakcija. Zašto pena, ali mi je bilo čudno i kao sam da snimio. I onda vam pozvao policiju koja nije došla i ja sam otišao. Neko će da to tumači kako hoće, ali ja ću da nastavim i neću da ćutim i neću da se borim. Ali ja ću da nastavim i neću da ćutim. Borit ću se dok mogu i dok ima snage u mene. Nikome neću da ćutim. To maltretiranje juče i po nečijem nalogu. Hvala. Koliko je sat, izvini? Pola jedan. Nedelja je danas, jel da? Da, da, da. Ne treba mi potvrda. Snimam ovo tu, ovu penu, to je bilo sve i svašta, pa hoću da ih pitam šta je ovo, zašto se ovo pojavlja. Da. Bilo je ranije crno, pa su mi rekli da ne smijem da snimam. Ranije je bilo sve do tamo crno. I ja smatram da je to nešto neprirodno. I zato sam ih pitao, međutim, juče su zvali policiju, ne smijem da snimam. Taj dečko, on me čekao i juče, a sad ga danas nema. To je to. Hvala, trebao mi je samo jedan svedok da potvrdi da je danas nedelja i da je pola jedan. Jel' tako? Hvala vam lepo. Prijetno. Eto, to je to. Znate, njihov način života i rada je da se ograde tamo u svojim kabinetima, kancelarijama, da diktiraju, da zovu telefonom, da naređuju i da se nadaju protoku vremena. Da će vreme da prođe i da će to narod da zaboravi. Ne može narod da zaboravi da je zbog nečijeg nepoštovanja, ajde da kažem zakona, možda jedno dete ovde prekinulo svoj život. Ili da se ja ne smem da pitam zašto je ova voda. Gde je sad ovaj dečko da zabrani da prolazni slučajnici, slučajni prolaznici snime? Dakle, specijalno je juče bio poslat da se danas pojavi ovde. I da me šikanira i zabrani. Navodno da snima. Neće zabranama da se vlada, gospodo. Kako reče juče predsednik države, idite u naroda, pitate kako im je. Evo, zbog toga sam ovde došao i danas nije me mrzalo. I neće me mrzati i dalje. Gde su peticije? Gde su ovi silni koji su došli na otvaranje ove spomen ploče? Gde su novinari da se i dalje pitaju šta se događa? Gde su ovi koji su govorili tu
donosili cveće u Venulu. Ali vreme ne sme da pokrije ovo što se desilo. Eto, toliko od mene.